Ovaj gledamo novu ljubavnu priču u Brawl Starsu. Draco i Melody su novi ljubavni pari, bukvalno do juče to nisam ni znao. A ti ako voliš Draka ili Melody, odmah opali subscribe i like. Idemo u video! Prvo počinjemo s videom kako je Melody upoznala svoju prvu drugaricu, pa ajmo da vidimo. Znači, Melody je došla u novi Brawl Stars grad i vidimo da je vidjela El Prima prvo. Nije valjda da se zaljubila u El Prima prvo. Ne, vidjela je podijum, odnosno binu za pevanje, a svi znamo da Melody voli da peva, tako da... Janet je došla! Janet je došla da otpeva nešto pre nje! I poludeće Melody, 100% ljudi, gledajte sad ovo 1x1 ima da poludi. Pazite šta sam vam rekao. Bacila je Melodije na nju, brate, bili znao sam da će da se posvađaju na samom početku. Pogledajte što je jure Melodije! Ne mogu da verujem, Janet je bukvalno pobegla sa bine glavom bez obzira. Gle što i dalje Melodije jure, ne mogu da verujem. I naravno da je binu preuzela gospođica Melody. Kao što možete da vidite, a došla i sad će da nam otpeva nešto. Ja, vidi, iznervirala se. Pogledajte koliko si iznervirala. Nešto je na korejskom rekla i mislim da će sada da se pobiti. Neće. Janet je otišla i... Da vidimo šta će Melody da uradi, ljudi moji. Da vidimo da li će steći novu prijateljicu. Ajmo da vidimo. Okej. Okay. Izgleda će da se pomire. Hoće! To je to, ljudi moji. I ovako su se sprijateljile njih dve, Melody i Janet. To je zapravo prva njena prijateljica. Ajmo da vidimo šta se dalje dešava. Sada prelazimo na prvi nastup Melody, tako da ajmo da vidimo kako je to izgledalo. Melody peva. Ajmo da vidimo, Melody peva i da li će imati publiku uopšte, to me zanima. Okej. Dobro, lagano peva i tu je Koleta da je podrži, ljudi moji. Melody peva. Okej, i vidi se, vi brate, ima dosta publike. I to je to od nastupa. Melody, šta ti se desilo? E? Sada izgleda da Draco nastupa i da su se ovdje prvi put susreli, ljudi moji. Da, evo ga i Draco nastupa, tako da je ovo njihov prvi susret na bini. I on ima svoj nastup, ima svoje rockere, tu su Poco i Buzz. Najveći da su, eto, brate, bili rock'n'roll, pevaju. I da vidim gdje ovdje Buzz. Sa njim na binu, da li će možda i Melody da im se pridruži na bini, nemam pojma, sad ćemo da vidimo. Izgleda da neće, ovdje Bas se samo pridružio i pevaju parejako, ljudi moji. Ali ovo je njihov definitivno prvi susret na bini, tako da su Melody i Draco se ovdje verovatno i upoznali. Ajmo da vidimo da li ćeš nešto biti, svi ovdje pevaju najče na svetu. A mi odlazimo dalje da vidimo šta se sa njima dešava. Draco opet ima koncert, ljudi moji, ovog puta sa Pokom, sa Viraju. I Melody se zaljubila u njega! Ja sam vam rekao da će se naći u publici kad tad. Melody je definitivno u publici, pogledajte ovo. Zaljubila se u Draka i ne može da skine pogled sa njega. Gdje je otišla? Gdje si otišla pred Melody? Okej, našla je jaje neko u šumi. Okej. Molim, šta je s ovim? I da li je ovo možda Drakovo jaje? Da li će se prvi put ovdje naći? Okej, i poklanje mu jaje! Poklonila mu je jaje! Ljudi moji, poljubio u obraz. Melody je poludela, ljudi moji, 100% Melody je poludela. Ovdje i bukvalno je odneo Drako ovo jaje kući. Ajmo da vidimo šta će sa ovim jajetom i biti. Da li će se izaći njegov zmaj onaj? Njegov zmaj? Možda? Možda ili ne? I Melody je tu. Okej, da vidimo. I rodio se Draco, brate mili, mislim ovo je njegov zmaj. Čoveče, ne mogu da verujem. Ladno je Melody poklonila ovog zmaja Draku. Kakva je to legenda. A sada da vidimo da li su se konačno i sabuvali. Ako me razumete, tu je i Drakov zmaj tu. Pogledajte, Melody ga svuda prati, ljudi moji. A Melody je tu također. Sa Drakom i njegovim zmajem. Evo ga još jedno jaje. Koje je ovo jaje sad? Da vidimo šta se ovdje dešava. Kako je ovo? I Buzz se rodio. Nije valjda. Ne! To je Godzilla Buzz. Iii, ja sam vam rekao. Ne. Pobiše ih. Punca Melodine! Okej. Šta se ovdje dešava kog djavola? Brate.
Mislim da je povredila melodija. Okej, okay, ajmo da vidimo da li će Drako uspeti da spasi melodi, ljudi moji. Da li će ovde uspeti Drako da spasi melodi? Nadam se da hoće. Joće. Hoće, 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 hoće. Našao sam, brate mili, celu priču kako su se upoznali. Pogledajte ovo. Tuča između Godzilla i Draka. Juj, prvi poljubac je pao jer su... Ne mogu da verujem. Upravo smo videli njihov prvi poljubac. Dragon Force, ne mogu da verujem. Ovako su se prvi put poljubili Drako i Melody. Definitivno mi se previše sviđa ova priča. Ajmo da vidimo šta se dalje u ovoj priči dešava. Okej. Dobro. Drako peva sad za nju, sa veset, dobro završilo, to je najbitnije. I Melody i Drako su postali ljubavni par. Vidi ga, vidi ga zmaj, gde trči? Gde trčiš, zmajiću? Okej. Okay. Što je bilo? Nije valjda zapalilo. Što? Što je ekranu zmaj da juri, brate Melody, šta se dešava? Izgleda da Drako nije prepitomio zmaja baš najbolje. I sad je krenuo da zmaj juri Melody. Nadam se da će sad da je spasi od zmaja, okej. Okay. Dobro je, pozvao svog zmaja nazad i mislim da je tu pripitomio opet svog zmaja i nadam se da će sada... To je to, sad su se združili definitivno i postali su sigurno ljubavni par. Pogledajte ih kako su prelepi muzičari. A mi nastavljamo dalje da vidimo šta se ovde dešava. Okej. Okay. Vidimo Liljanu, vidimo ko je ovo, ja ne znam ko je ovo, da li je ovo Bibi možda? Okej, okay. Okej, okay, ne znam ko je ovo, prati neku kuglicu. Liljana, Lilika, Lili šta radiš ti ovde? Okay. Bibi bye bye, okej, okay. Neće valjda se pobiju njih dve sada. Poslala je univerzum neki, lele. Što su se njih dve posveđale? Evo ga i gospodin Mushroom, pečurkica lagana. Vidi ga Cordelius. Okej. Okay. Šta njih dvoje rade sad ovde? Zašto su se njih dvoje pobili, nemam pojma. Ovo je nastavak samo ove animacije. Nemam pojma šta se ovde dešava sada. Lilika beži definitivno. Cordelius se njeno pojavio, šta je će da se desi ovde? A došao je da spasi gospođicu. Nadam se. Nadam se da su spasili Bibiku. Okej. Okay. Lily je definitivno ljubomorna na Bibi. Okej, okay, ne znam šta se ovde desilo, samo znam da je Cordelius spasio Bibi definitivno. Vraćujemo se na Godzilla Park, ljudi moji. Evo je Godzilla opet. I šta ona radi ovde? Šta ovde Godzilla radi? Okej, okay, evo ga, vidi, vidi ko se pojavio, čovječe. Brock je došao, da li postoji dalje? Ovde negde. Drako, Drako, mislim da trebaš da dođeš opet da uništiš Godzilla. Molim te, se pojavi. Okej. Okay. Ne, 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 krenuo je da napada sve Brawlere po Brawl Starsu. Ajmo da vidimo. Sve je krenuo da uništava Brock. Brock, moraš se pobeći odavde, definitivno. O, vidi ko je tu, Surge lagani. Surge je tu laganica, da li će on uspeti da zaustavi ovu Godzilla, to me zanima. Okej, okay. Pogledajte koliko se poveća, što mu se desilo. Okej, okay. Banana, da li će uspeti da uništi Godzilla, please da hoćeš. Ne. Hoćeš? Ne, nećeš, prati mi li te, krenula je tuča, ljudi moji. Ja definitivno navijam da se pojavi Drako, jer on definitivno može ovu Godzilla da uništi. Ajmo da vidimo. Okej, okay, i upuca ga. Uništio je Srđa. Ne mogu da verujem. Ne, brate mili, mislim da definitivno Drako treba ovde da se pojavi. Da se vrati i uništi sve Godzilla, ljudi moji. Šta vi mislite o tome, ali ja sam 100% siguran da je Drako jedino rešenje ovde da se unište ove Godzilla, ljudi moji. Okej, okay. Krenule su sve Godzilla. Opa! Imamo i tebe, brate mili. Otkud si se ti pojavio?
Daj da vidimo da li ćeš ti uspeti nešto da uradiš ovde bar. Tik, ajmo pokaži svoju moć, da li možeš da uništiš Godzilla? Izgleda ne možeš. Mislim da nećeš ni ti moći, ljudi moji. Mislim da ni ti... Okej. Okej, Tik lagani. I Surge se vrati u drugom, brate, upgrade-u. Okej. Ajmo da vidimo. Mislim da će ovde Godzilla definitivno da nastradaju i da ipak Drakon nije morao ni da dolazi, ljudi moji. Ajmo da vidimo, poslao mu je bombekalju, da li će ga uništiti? Ne. Ne, poslao je na Surge-a. Ovo je loš. Polomio je Surge-a, ljudi moji. Da vidim samo šta se dešava na kraju. Uništio je Tika. Ljudi moji, mislim da definitivno ovde treba da se vrati Drako i da uništi ove Godzile. To bi bilo to što se tiče ovog videa, obavezno pogledajte prošli ako niste, a mi se vidimo u sledećem videu. Ćao!